Sledeće nedelje, tačnije dakle od 2. do 8. juna, u Srpskoj Crnji biće održane 58. po redu Liparske večeri. Dakle, jedna zaista lepa tradicija. Ja verujem da svako od vas, bar ponekad, je li tako, za ovih 58 godina posetio ovo mesto i ovu manifestaciju koja je prepuna nekih lepih, pre svega kulturnih sadržaja. Tim povodom moja gošća danas u Vikendici je Anica Garić. Anice, dobrodošli u Vikendicu. Negde uvek u ovo doba godine mi se sastanemo između ostalih razgovora jeste da najavimo i ovu zaista lepu manifestaciju. I uvek se negdje i nameće samo pitanje, ali tako, kada nešto kao što ova manifestacija traje, eto rekao smo, 58 godina, velika je to, ali tako, obaveza osmisliti dovoljno kvalitetan program iz godine u godinu koji će privlačiti i onu staru publiku, a dovesti i novu u Srpsku Crnju, jel da? Jeste, velika je obaveza i odgovornost, ne samo zbog trajanja od 58 godina, nego što ova manifestacija u stvari baštini Đuru Jakšića. I kada imate jedno veliko, tako veliko ime iza sebe i pred sobom dok pripremate Liparske večeri, onda to nameće jednu vrstu odgovornosti i to je potpuno prirodno i normalno. Mi smatramo da možemo da se borimo sa tim i nadam se da se uspešno borimo. I više nego uspešno se jeste borite svih ovih godina. Eto, za ove 58. Liparske večeri, šta je sve pripremljeno? Šta biste onako, znam da je bogat sadržaj, dakle svakog dana, svake večeri ga ima, šta bismo onako izdvojili kao možda najupečatljivije? Pa ja uvek kažem da je Svečana akademija centralni događaj i taj prvi dan je u stvari najvažniji dan Liparskih večeri. Tada najviše pričamo o Đuri Jakšiću. Liparske večeri počinjemo u njegovoj rodnoj kući otvaranjem izložbe slika Miladina Zorića, akademskog slikara koji nam ove godine dolazi, čiju će izložbu otvoriti Danilo Vuksanović, koji je mnogo puta već imao svoje izložbe u Srpskoj Crnji. I onda nam je drago što se i na taj način ti umetnici spajaju, što ponovo dolaze nekim drugim povodima, ali se oni rado odazivaju i vole da budu naši gosti. I nakon toga je Svečana akademija gde se uručuje i nagrada ovogodišnjem laureatu. Znaćemo u ponedeljak ime dobitnika. Još uvijek se ne zna, ali tako ko je, da. Ali ono što, eto, imala sam prilike da saznam, da čujem da imate zaista jedno specijalno gostovanje, specijalne gošće, jel da? Imamo. Ajde da ih otkrijemo. Ove godine, eto, to će verovatno biti zanimljivo i vašim gledaocima. Mislim da je zanimljivo cijelom regionu. Dolazi nam hor Viva Vox. Oni jako retko nastupaju uopšte na našim prostorima. Više su poznati po nastupima u Njujorku i u Ujedinjenim nacijama nego kod nas. Uspjeli smo nekako da dogovorimo njihov nastup. Jako se tome radujemo. Oni su 8. juna, to je subota, u 8:30 uveče u Domu kulture u Srpskoj Crnji. Ulaznica za to veče će se naplaćivati, iznosit će 500 dinara, ali ja smatram da za takav program to... Za takav spektakl, ja verujem, da. Je li bilo teško doći do njih? Pretpostavljam da jeste. Baš iz tog razloga što malo gde nastupaju. I da li je bilo potrebno ubeđivanje, što se kaže, ipak da dođu, ili tako, na jednu manifestaciju u manje mesto kao što je Srpska Crna? Pa iskreno da vam kažem, nije toliko bilo teško doći do njih, koliko je teško njih uklopiti, jer to su ljudi sa različitih strana koji rade, koji su zaposleni. Znači, treba da se potrefi, prosto svi budu slobodni da mogu da se odazovu na sam nastup. A nama je konkretno bio problem, kao što je problem inače ustanovama kulture, da negde se tu nađemo sa njima finansijski. Iz tog razloga imamo te ulaznice kako bismo uspjeli da pokrijemo sve troškove koje kompletne Liparske večeri ipak imaju. E sad, osim muzičkog dela, ali tako, manifestacije, imaćemo i tako opet i poetske večeri, izložbe slika, pomenuli smo. Jeste. Pozorišne predstave. Tako je, pozorišne predstave, to je ono što naša publika definitivno najviše voli. Imaćemo dobre pozorišne predstave ove godine. Noć bogova sa Vojinom Ćetkovićem, Dejanom Lutkićem, Nebojšem Ilićem. Imaćemo vernisaž sa Tatjanom Kecman i Markom Živićem. Zatim Srđan Timarov i Aleksandar Srećković Kubora će doći sa svojom predstavom Kerovi.
Tako da dobra su i glumačka imena, dobri su naslovi, dobre su predstave. A što se poetskog dela programa tiče, Miodrag Petrović, glumac Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada i vaš zrenjaninac, Prvoslav Zakovski, govorit će u Đurinoj rodnoj kući stihove Mike Antića i Đure Jakšića. Nakon toga će nastupiti tamburaški orkestar i to je onaj bohemski deo atmosfere koji Liparske večeri također neguju. Da, i to negdje čini se, većina sadržaja je tako za odrasle ljude. Da li ima nešto što onako za ajde kažemo, mlađe, za decu? Pa, konkretno, mi kada organizujemo Liparske večeri nemamo ništa, nikakav program koji se tiče dece. Nekada su uoči Liparskih večeri postojale dečije Liparske večeri. Međutim, to bi trebalo da organizuje kulturni centar i ja verujem da će se to vremenom i vratiti. Znači, one prethodne Liparskim večerima i tada je uglavnom dečiji program u pitanju. A dobro, a do tada, ja zašto da ne i deca mogu posjetiti, ili tako? Da, i poetske večeri, pozorišne predstave, zašto da ne? I mislim da je ovo u stvari idealna manifestacija da se i deca upute prosto u kulturni život kod nas i da se na to na najlepši mogući način navikavaju. I hvala vam opet što i dalje promovišete takvu kulturu iz ovih krajeva. Radimo to zaista sa zadovoljstvom. I održavate jednu lepu tradiciju. Hvala vam, Anice. Hvala vam. A vidimo se na Liparskim večerima. Obavezno.